ja tako, jutro slep sunčan dan, nedelja, drugi dan Balkan Tube Festa u Banja Luci, na koji, jel te, nisam pozvana, naravno. I uđem ja tako na YouTube da vidim šta se dešava na tom Balkan Tube Festu. Imam šta i da vidim. Ćao svima, ovde Ana i dobrodošli u moj novi video. Za danas sam vam spremila video u kom ćemo onako malo da popričamo o nekim stvarima koje su trenutno aktuelne. Dakle, ono o čemu ću pričati jeste zašto ja nisam pozvana na Balkan Tube Fest u Banja Luci, jer me dosta vas to pitalo, pa hajde da malo pokažemo istinu na videlo. Kao što većina vas koji me pratite znate, ja sam išla na svaki Balkan Tube Fest do sada, samo što sam jedino na poslednji koji je bio u Sarajevu bila pozvana kao učesnik. Međutim, ni tada nisam bila odmah pozvana, već sam morala ja da se javljam organizaciji i da ih pitam zašto ja nisam opet pozvana, pošto sam bukvalno prethodnih nekoliko puta išla na Balkan Tube Fest kao publika i nisu htjeli da me pozovu, a imala sam isti broj pratilaca kao i svi oni koji su bili na Bini. Uvek je bilo prebukirano, uvek je bio neki izgovor zašto ja nisam pozvana. I posljednji put je izgovor bio zato što si Goldenitu na storiju napisala da je malo majmunče. Ko je ovdje lud? Uslov da dođem na Balkan Tube Fest je bio da se ja javno izvinim Goldenitu. Što sam ja naravno tada i uradila jer sam bila naivna i jedina želja mi je onako bila da samo odem na taj Balkan Tube Fest napokon kao učesnik i da vidim kako je sve to, kakav je backstage. Da se upoznam sa svim tim zvezdama, youtuberima i ispunila mi se ta želja. Iskreno se kajem što mi se ispunila ta želja, jer nakon tog Balkan Tube Festa snimanje za YouTube mi je postalo bukvalno totalno strana stvar. Nisam se uopšte više ni osjećala kao youtuberka. No dobro, da preskočimo sada to, da pređemo na to zašto ja nisam pozvana na ovaj Balkan Tube Fest. Dakle, svi se sećate onih pretnji svevišnjeg Vaginija kada mi je pričao kako sam ja kmet i kako ja nikada neću doći na Balkan Tube Fest, jer kako ako ja dođem on će mene tamo, ne znam ja šta, sve onako indirektno kao da će on mene da prebije navodno. Bukvalno mi je pretio i pričao je neka dođe ona, ja ću stati na vrata, ovo ono. Uglavnom, došlo je vreme kada su se slale pozivnice za Balkan Tube Fest u Banja Luci i pogodite šta? Nekim čudom samo meni nije stigla pozivnica. I naravno ja sam znala zašto nisam pozvana, ali hajde, čutala sam, nema veze, možda nije zbog toga, možda će mi stići umeđu vremenu. I tako su prolazili dani, prolazili i ja vidim nema ništa od toga. Plus, pratioci su mi slali kako su slali poruke stranici na Instagramu od Balkan Tube Festa i pitali su ih kao da li će doći Ana Laraš i oni su im uporno pisali da ne ide. I ja sam se javila jednoj od organizatorki Balkan Tube Festa i pitala sam je zašto ja nisam dobila pozivnicu. I ona onako nevino mene pita, zar nisi dobila pozivnicu? Ja napišem ne i ona napiše, ju, mislila sam da ti je poslato, još vidim nemate. Još vidim nemate. Trebalo je da mi pišeš ranije, mislim da vam je sve jasno, vidim nemate i ne pozoveš ono, ne proveravaš šta se dešava. Znači, zaboravila je mene da pozove, zaboravila je da pozove 13. žensku youtuberku na Balkanu. You had one job. Znači, glavni posao u ta dva mjeseca je bio da pozove sve youtubere, da samo pošalje mail youtuberima. I ona je nekako zaboravila da mene pozove, plus mi je napisala da je vidjela da me nema i nije proverila ništa. I ja naravno screenshotom to i okačim na story i napišem, evo pratioci, vidite zašto nisam pozvana, zato što su zaboravili navodno da me pozovu. I ona se meni nakon toga javi i kaže, jako je neprofesionalno što danas chat deliš javno. Hajde da pričamo o profesionalnosti osobe koja si zaboravila da me pozoveš na Balkan Tube Fest. Ona meni kaže da je neprofesionalno što delim chat javno, a jako je profesionalno to što si ti mene zaboravila da pozoveš, ono, o čemu pričamo. Pritom svi znamo da niko nije zaboravio da me pozove, zato što je Balkan Tube Fest stranica pričala svima već uveliko unapred da ja ne idem. Tako da eto, ko do sada nije shvatio poentu, poenta je da me nisu pozvali zbog Vaginija. Pa eto, baš mi je drago da ja nisam došla, da ste pozvali tog vašeg svevišnjeg Vaginija i navukao vam je ovako lepu policiju na vrat.
Dakle, kao što znate, trenutno je ova drama između Vanimija i Davora. Desilo se što se desilo. Dakle, na Balkan Tube Festu se desilo to što se desilo. Nasilnik Vagini je krenuo da napada sve redom. Prvo onu ženu što proziva na scenu, zatim je krenuo da napada Davora. Na što je Davor, naravno, koji je pametan dečko, nije debil kao on, da dođe tu i da krene da se bije i da glumi nekog boga i batinu. Lepo dečko krenuo policiju, rešio problem i iskreno, nemate pojma koliko mi je drago što se to napokon desilo. Dakle, ono što organizacija radi jeste da bez obzira kakav je youtuber koji ima 500.000 subscribera, on ima 500.000 subscribera. Znači, nebitno je njegovo ponašanje i to što on pljuje sve živo i mrtvo svim mogućim youtuberima. Oni će njega pozvati zato što će on njima da donese publiku, a publika će njima da donese šta? Pare. Dakle, poenta je da se sve vrti oko para, koliko god oni sada pravili ironiju od toga. Nije ironija, to je veoma realna stvar. Samo mi je tužno što vidim da ironijom pokušavaju da skinu tu dramu sa vrata i da ljudi ne misle kako oni zarađuju. Ne znam samo zašto kriju to. Iskreno me zabole da li će me pozvati ikada u budućnosti na Balkan Tube Fest, jer sada kada vidim kakva je organizacija i kako će bez obzira na sve što taj određen youtuber radi i kako se ponaša, da ga pozovu samo da bi on doveo publiku. A mene, koja sam tada imala dosta, tad sam imala fazon oko 80.000 pratilaca, kada oni mene nisu hteli da pozovu, navodno zato što sam rekla da je Goldenito malo majmunče. Alo, uporedite tu uvredu sa svim mogućim uvredama koje izlaze iz usta od Alena. Znači, molim vas, nebuloza, znači nebuloza. Plus, dođi i napravi vam skandal, navuče vam policiju na vrat, znači nemate pojma koliko mi je drago što se ovo desilo. To se zove karma, sve dođe na svoje, sve. Sve se vraća, sve se plaća, ljudi. Ja sam odlično znala da će ovako nešto da se desi i ne morate uopšte da me zovete, jer kada vidim o čemu se tu sve radi i kakve su to u stvari pokvarena posla, stvarno ne želim da budem deo toga. A vi nastavite da pravite skup debila i da zovete youtubere poput Vaginija. Ja zaista ne želim da budem u tom rangu. Ne samo Vagini, već i onaj luks, znači to je bagra, ono dno dna. Oni zovu takve ljude, iskreno mi je drago što me nisu pozvali, jer onda da su me pozvali ja bih bila na nivou tih debila, u rangu sa njima. Neka hvala, doviđenja. Baš me zanima da li barem plaćaju youtuberima za to što im dovode toliku publiku. Naravno da im ne plaćaju. Šta mislite, zašto oni najveći youtuberi, pola njih bukvalno ne ide na Balkan Tube Fest? Zato što nisu ovce da dovode nekome besplatnu publiku, a znaju šta se sve krije iza te organizacije, tako da razmislite malo. To su ljudi koji manipulišu decom i koji uništavaju današnju decu. Znači, danas su deca postala... Iskreno, zgadi mi se na ulici kada čujem šta sve deca pričaju i kakve su to bljuvotine, i to je pola pokupljeno od ovakvih youtubera kao što su oni. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam je sada barem nešto jasno, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!